Ciao Rudy. Voilà. Kad vidim 7.08, 7.09, 7.010. Vraćam se. Halo, gospodine. Hello. Aj malo, napusti vozilo. U redu, jel ima neki razlog ili? Zato što imaš masku na glavu. O, ja se ispričam, evo, evo, evo. Mogu samo da stanem tu, može? Ajde. Da li je realno? Jebojte, da, mrtvi. Recu, mrlatana, moraš brzo ići. Gospodine, jel ima neki problema ili? Ja sam. Maš šta je legalno kod sebe? Ne. Ako imaš bolje predajnik da te pretrijem sam. Ne, stvarno nemam, gospodine. Već mi je prijatelj mi je u problemu i moram da idem da ga odvezem kod babe. Ako nije problem da... Ako nije problem da samo gospodine ga odvezem, molim vas. Može sam da vas pretresem, nije problem. A stvarno nemam ništa. Hajde, pa daj da te pretresem, pa ću ja pogledat ali imaš nešto. Ti nas bezbedan. Hajde. A brate, nemoj molim te. Ali nemoj molim te. Predaj mi sam bolje. Zika ne zna. Hajde, predaći sam. Ko su odvukli naši u kuću? Joj, brate, što mi to radiš? Dobro, ovo me ne zanima. Jel Zika u kući, ljudi, ko je tu? Oru, imam ovdje. Da, imam. Ima li ovaj šta? Što je svezan? Ne znam, mislim da nema. Muks, jel imaš šta? Izvadi ga, pretraži ga. Pa ne znam, brate, moj. Ja moram da ga izvadim. Možemo ga i mi, ne moraš ti. Nemojte, molim vas, pustite me iz krvara. A neću, ja kažem, predaj mi samo oružje i... Pa ne mogu ti ja pustiti. Kakav smo mi hud, brate, nemamo... Bole me noge, vidiš, ne mogu da stanem na njih. Šta imaš od oružja, recimo? Ma bok, gospodine, nemojte, molim vas da mi to radite, pa nemam ništa, pa ja sam se sad uzrujao. Evo, mi za tebe, Simče, da ti dam da. Nemojte, molim vas, nemamo vremena. Nemojte, molim vas, gospodine, naš koliko mi umire prija. Nemoj, molim vas. Ne dirajte mi, brato. Evo ja imam mrtvi kalaš, koce, neće mrtvi propali gepek! Ovaj, nema, samo pišite tvoju municiju, 3 jointa. Kakvi smo mi, male reale. Jebo te, da, mrtvi! Ne može čovjek ni mrtav da vas izbjegne. Kad se pucate dole... Ma ko pa, pa da se... Ma nisam se pucao, sad sam došao, brate moj! A ne! Ja dobijem metak u glavu, još me vi sad ovdje. A molim te nas pusti da idemo! A molim vas me pusti! Umrijeću! Ne plači, taj kad se možete pucat sa plačem. Ma ne puča! Nećeš. Dobćeš 50.000 kazne. A molim vas! Platit ćemo samo ga. Imaš li kod sebe da platiš odmah? Imam. Plati odmah i možeš ići. Aj, dobar. Hvala. Legenda se, evo i za kaficu. Kako si platio, a sve za neti ruke? Ne znam. Oj, hvala ti, Bože. A mogli bi još jedno 15... Ma nemoj, molim te, nemoj, pusti nam se, evo, poštovat ćemo pravila, vošimo se 50. 300.000, ne u naše. Jesi ga ti svezo, samo ga odveži da ga može. A što ne, ej, alo, odvamo ne. Ma jebote, 60.000, idi u kurac. Jesi ga ti svezu, Pajo? De, ja ću. Odvež ga da neće se moći poslije. Jebem ti mrtvi, gepek! Stavim u njegovu auto. Mogu ja evo da ga stavim. Kakav sam ja, mal daj Bog da umro sad evo. Jel možeš da ga odvežeš, brate? Ne mogu da ga odvežem. Gepek naprijed, o jebem ti dan! Ne mogu ni ja. Pomak se ja ću. Ja sam glup, gepek naprijed stoji na Ferrariju, mrtvac, glupi. Čuješ li me? Ja otvaram iza gepek gdje je motor, pa da li ovo ima igdje? Jel ovaj isto...